Evo što me još interesuje, ovo postaje živa materija, svakog dana se događa nešto novo, 62 godine, u ovoj 62. godini, koliko ste vi već direktor? Godinu i po dana. Godinu i po dana. Ovo punit ćete sada celu godinu do kraja, je li tako? Do marta meseca dve godine. Sad me interesuje, pišete projekte, na koju stranu još želite da iskoračite da bude još savremenije? Rekli ste da, o to smo konstatovali na početku, da hoćete da izađete odavde, da deci kažete, da narodu kažete tako. Koliko je ovo značeno. Šta još pokušavate da radite da bi unapredili život? Za dve godine, kažem, imali smo eto ta dva projekta koje su nam odobrene od strane Ministarstva kulture i informisanja, ali isto tako uspostavili smo veoma dobru saradnju sa školama i drugim ustanovama kulture i uopšte institucijama u gradu. U tom smislu smo imali i zajednički projekat sa osnovnim školama i sa udruženjem istoričara, sa kojim takođe odlično sarađujemo zbog prirode. Evo vidim, to je profesor. Da, profesor Davor istražuje tu stalno, a inače naši istoričari Miljan Manić i Predrag Vidanović su takođe članovi tog udruženja istoričara, pa smo nekako povezani, sa njima vrlo lepo sarađujemo i kao rezultat saradnje i osnovnih škola i udruženja istoričara i arhiva jeste ona publikacija Moj predak u Drugom svetskom ratu. Tu su deca osnovnih škola pisala o svojim precima. Imamo ideju da se u okviru naših publikacija napravi edicija učeničkih radova. Za 2019. godinu planiramo da to budu radovi o Keju, čiji je konkurs i čiji je jubilej ove godine. A imamo dosta radova kojima su se deca predstavila. Takođe, saradnja sa gradom, sa drugim ustanovama kulture, mi, čuli ste malo čas, nemamo svoju galeriju, svoj neki izložbeni prostor, ali u tom smislu nam u velikoj meri izlazi galerija Čedomir Krstić, da naše izložbe ili izložbe čiji smo mi posrednik budu predstavljene tamo. Takođe, Narodna biblioteka sa svojom čitaonicom, da tamo predstavljamo naše izdanja. Ove godine imali smo, pored ove publikacije koju sam pomenula, i jednu knjigu kojom se ponosimo, to je Ratni dnevnik Svetozara Nikolića Garičke, koji je nastao na osnovu rukopisa koji su nam predali članovi porodice Svetozara Nikolića Garičke, gospođa Olgica Petković i Zoran Nikolić i Nebojša Petrović, naš advokat, potomci te čuvene porodice. I mi smo na osnovu tog rukopisa napravili, odnosno priredili smo taj rukopis, kolega Predrag Vidanović i ja, zadržan je autentični oblik, onako pirotski dijalekat, da zaista deluje autentično, i to je naš, da kažem, skromni doprinos obeležavanju 100-godišnjici završetka Prvog svetskog rata. Posle toga smo imali promociju knjige o Desku Petroviću, nekadašnjem predsedniku opštine. Eto, naš arhiv ima i tu mogućnost da, ako proceni da neko od zavičajnih autora piše o Pirotu ili o nekoj ličnosti iz Pirota, mi smatramo, mislim da ćete se svi složiti, da je gospodin Desko Petrović bio jedan od najuspešnijih predsednika opštine. Tako bar kažu, ja sam bila mala kada je on bio predsednik, ali kažu ljudi koji su bili njegovi savremenici. Dosta toga je urađeno u to vreme. I smatrali smo da zaslužuje da bude objavljena jedna publikacija o njemu, koja možda ne može da služi baš kao kvalitetan istorijski izvor, ali svakako jeste svedočanstvo o tom čoveku u jednom vremenu, o Pirotu iz tog perioda. I takođe naše učešće u obeležavanju ovih jubileja, 140 godina Berlinskog kongresa i 100 godina završetka Prvog svetskog rata, naučni skup koji je održan bio 12. oktobra. Tu smo objavili kao izdavač zbornik naučnih radova, 20 izuzetnih radova, eminentnih istoričara i etnologa iz Srbije, i ponosimo se takođe i ovim izdanjem. Imali smo učešće i kao suorganizatori izložbe Naša istorija, naša sećanja, koji je priredio Francuski institut, Francuska ambasada, grad Pirot i naravno Istorijski arhiv. I da vam kažem, povodom toga, eto, imam jedan lep poziv da 11. novembra, sada u nedelju, prisustvujem u ambasadi Francuske na prijemu gospodina Mandolinija, i radujem se tome i naravno smatram da je to velika čast, prvo za mene lično, a i za grad i za arhiv takođe. Eto, lepe stvari. U utorak 13. novembra obeležit ćemo Dan arhiva. Izaći će novi broj arhivskog dnevnika, naše publikacije koja prati
grad, odnosno prati, pardon, prati rad istorijskog arhiva, prati naše mesto u gradu, kako smo radili, šta smo uradili, imamo puno toga što smo uradili, čime se ponosimo, što nas raduje i daje nam eto neka krila za dalje. Mi smo, kada smo pripremali objavljivanje ove publikacije Bore Kostića, knjigu o Desimiru Petroviću, on je kod nas pronašao podatke za sve predsednike opština od oslobođenja do danas. Ali onda nam se zajedno rodila ideja da ne bi bilo loše da pronađemo i pre Drugog svetskog rata, znači čak i pre Prvog svetskog rata, koji su sve ljudi upravljali Pirotom, kasnije opštinom ili gradom Pirotom, i da ih izlistamo i izdvojimo po nečemu. Svako od njih je sigurno nečim doprineo da ovaj grad sada bude to što jeste. Eto, pominjali ste i Misirlića. Velje Vukićevića smo se setili kada smo započeli ovu priču o jubileju Keja. Svi znamo da je sada 95 godina od početka izgradnje Keja i tada eto, to je divna priča. Da. Tako, recimo, ja sam o Velji Vukićeviću čula kao profesoru gimnazije svojevremeno, dok sam radila u gimnaziji i znam tu priču, ali drugi ljudi nisu znali. Sada smo, većina ljudi u gradu, da kažem, nisu znali, mladi ljudi posebno. Sada smo to nekako osvežili, tu priču, obeležavajući ovaj jubilej, od maja meseca krenulo je mnogo aktivnosti i eto, koristim ovu priliku da najavim aktivnost koja će biti u subotu, to je sadnja ovih lipa i bit će jedna, da kažem, scensko-muzički kolažni prikaz učenika osnovnih i srednjih škola. Radnici komunalca će zasaditi te sadnice od železničkog mosta do gradskog kupališta. Da. Mislim da su već i počeli, ali baš za samo kupalište ostavlja se subota. Sve su to divne stvari. Ideja nam je bila da se kod mladih ljudi posebno razvije ta svest koliko je važno čuvati ono što imamo, ne samo čuvati, već i gurati napred i osavremenjivati ono što imamo. To je Kej, to je Gradić. Evo, videla sam i vesti da je od sinoć počela probna rasveta na Gradiću, to je isto izuzetno, čini mi se da će sad delovati kao da je iz bajke kada se uključe ta svetla. Kej, Gradić, muzej, svi naši parkovi, zaista izuzetno je sređen. Evo, vest od pre neki dan isto da je i onaj park kod železničkog mosta sređen, osvetljen, postavljene su sprave za decu. Neka mesta koja su ranije u našoj prošlosti, smatrali smo da se tu kreću ljudi koji rade neke sumnjive poslove, sada je sve to raščišćeno, osvetljeno i sve je nekako, čini mi se, najviše na korist mladih ljudi i deci, i tako treba da bude, jer mladi ljudi su budućnost ovog grada. Ivana, sa takvim nekim predubeđenjem sam i krenuo da razgovaram sa vama i drago mi je da smo ovim razgovorom ne samo afirmisali istorijski arhiv, već smo afirmisali istoriju, prošlost Pirota, i mi ćemo nastojati da u tom smislu radimo i dalje, jer mi drugo nemamo. Imamo ovaj grad i trebalo bi na ovakav način, kao rođeni Piroćanci, da razmišljamo o njemu, tako da vi ste čuvari u stvari prošlosti i dajete nam nadu za ono što dolazi. Tako je, mi smo s tim u vezi, možda ste videli na pozivnici koju smo vam uputili, 13. novembra biće projekcija filma Čuvari Miljana Gogića. Da, ja kada sam čula za taj film, meni je odmah upalo, rekao, to će ići, palo mi je kao ideja da ide za naš dan arhiva, zato što je simboličan naziv Čuvari. Znači, mi smo istorijski arhiv je čuvar prošlosti ovog grada, ali svi mi Piroćanci treba da budemo čuvari našeg grada, jer naš grad nema nikog osim nas. Na različite načine. Tako je, na različite načine, svako koliko može, kad bi, znači, samo svako radio svoj posao i u tome se trudio da radi najbolje što može, to bi značilo nešto, a kamoli da se potrudimo i nešto više od toga. Ja zaista verujem, zato što sam dugo godina bila i prosvetni radnik, tako sam vaspitavala i svoje učenike, tako sada razmišljam i kao rukovodilac ove ustanove. Znači, sve što se tiče napretka grada, poboljšanja uslova života u gradu, da se negde gore u Srbiji i van nje čuje o Pirotu, tu sam, sve što mogu, tu sam da pomognem i da uradim. I ja kao ja, Ivana Kostadinović, ali i kao neko ko stoji na čelu istorijskog arhiva trenutno. Ovaj razgovor mi je mnogo značio, pre svega zbog toga što živimo zajedno ovde u ovom gradu i na ovakav način šaljemo poruku mnogima da ipak drugačije malo gledaju na svoj grad. Ivana, kao profesor književnosti, pogodili ste temu i
napisali, pod navodnicama, simbolično, predivan pismeni zadatak, odličan pet. Hvala vam. Hvala vam, meni je bilo zadovoljstvo što sam eto učestvovala u vašem programu. Hvala lepo.